Oko 16 sati u jednom ugostiteljskom objektu juče, gde sam sedeo sa političkim kolegama i drugarima, nas petorica, u tom objektu su bili još jedno četvoro ljudi koji su sedeli za drugim stolom. Ušla su četiri, po znacima navoda, najzajebani ljudi, kako ih oni nazivaju, i pitali ko je ovde Manda. Dobili su odgovor od mene da sam ja Manda, izvolite šta tražite. Jedan od njih je prišao, skinuo kapu, ćelavi sa bradom velikom, pozdravili smo se i krenuo je sa pretnjama u smislu nemoj više da šalješ Gordani poruki, neke, ako smo mi dobro razumjeli, pošto smo posle toga razgovarali, neke gole slike. Na što sam ja odgovorio, naravno ne razumijem o čemu priču, jer u životu takve stvari nisam mogao da razumijem zašto to meni kaže, jer ja takve stvari u životu ne da ne radim, nego nepojmljivo mi je tako nešto. Drugi koji je stajao preko puta mene, da moje to što sam ja rekao, ne razumem o čemu se radi, šta ima, koja Gordana, koje slike, rekao je, hoćeš da izvadim pištolj da ti pucam u glavu. Dobio je odgovor s moje strane, slobodno izvadi i pucaj. Da li je politika srpske desnice zastrašivanje i napad, konkretno u ovom slučaju na predsjednika gradskog odbora Jedinstvene Srbije u Vranju, i to pred veći broj ljudi, da li je to njihova politika za koju se oni zalažu i koju oni propagiraju u ovom gradu? Da li su ljudi koji prelaze kod njih slični njima i da li su skloni takvim hirovima, ispadima ili kako da to već nazovem? U sve to nisam napomenuo. 5 minuta pre nego da oni uđu u objekat, meni je stigla poruka od Gordane Dimitrijević da izađem napolje na 5 minuta. A sad ja postavljam pitanje da li je možda to bila insinuacija da ja budem sam napolju da bi mogao da mi pucaju u glavu ili šta već.